samo da se ovo što prije završi, idem kući. Ne želim nikog da vidim od vas više nikad u svom životu. Šta sam ti ja loše uradio, jebote? Šta sam ja trebao da spavam i kao da bi ti, šta, ustala? Nešto kao, vam pojma. Glumiš nedirljivu, a tako boriš, šta sam tu? Nemoj Dom Perignon u glavu, tvrda je flaša. Da prvim još jednu, pa ću otići. To tvoje skanje, kada prekrcaš noge i to namještanje. Ja sad na ovom mjestu graviru. Graviru, nešto, prosti, šta se padam ja? Kad sam mogla se stakla, sad znam sve u moj kol. Ajde, malo, brate, mili. 2022. je počela tek kad vidi kakva si, jebem u mamu, pičku. Ne već vaka malo. Ajde, uzmi. Aj, skloni se, molim te. A što to jebote? Skloni se. Skloni se od mene. Da ja nikad to nisam probala. Nećeš nikad ne probati. Molim te, daj mi gutljaj. Daj mi gutljaj. Nani, ne treba. Jesi se ljubio sa svima? Jesi svima čestitom? Prosim, idioti. Aj, mrš od mene. Ajde, dok nisam prevrnula ovaj stol. A što bi prevrnula stol? Ajde, sklonim se. Možeš prevrnuti Dom Perignon. Ajde, skloni se. Ajde, skloni se od mene. Ajde. Ajde. Nemo. A što? Ajde. Što radiš? Pozi od mene, skloni se. Nisam došao kod me. Ajde, skloni se. A što to moraš? Skloni se, ti moje oči ne vidi. Skloni se. Skloni se od mene. Ovo, evo, ovo ide. Odmah ide. Ovo, evo, brate. Bliže. Ne zanosim se ja, isto bilo bi. Pa kaže, ko suza da sam čist, okreneš novi list.
tebi bi bio najgori. Telefon uhvati. A, drvo, ako može još pivo da se ubaci, limte mo. I limte vo. Znači, molim te i volim te. I jedan dom perinjom za gospođu. Isto trema. Koja sedi i drema. Eko dišu. Se one, da ti te dišu. Ajde malo, sve, složite. Ja ti poslednji put kažem. Poslednji put ti kažem. Da se takav, kakav si, odmah skloniš od mene. A što bi to? Što ne možeš da se sprve? Što možeš? Ne želim da te gledam. Pa nemam pravo. Idi gdje si bio do sad, rekla sam ti. Skloni se. Skloni se. A što to radi? Došao sam da to raspoložim. Nema ti mene šta da raspoložiš, idi da raspoloži tamo druge koje trebaš da raspoložiš. Mani se mene. Mani se mene, rekla sam. A što si takva? Ja znam da si ti u sebi krhka. Mani se mene.